Ljudi, dobrodošli u moj novi YouTube video. U današnjem videu ćemo 24 sata provesti u ovom ovdje šatoru. Hajde prvo da ga sklopimo. Prvo grančice, Dunja sklani grančice. Tu je moja sestra Dunja koja će mi danas biti pomoćnik, koja će da mi donosi hranu, vodu i tako to u šator. Jo, vidi! Šta? Bubica. Skočila mi na nogu! Dej. Plašim se, evo je. Ubila sam je. Ovako, iskreno nisam baš neki ekspert u sklapanju šatora, ali snaći ćemo se. Sklapala sam ga jednom sa društvom na moru kad smo bili. Tata, može pomoć prijatelja. To se treba da provučemo kroz ovo. Dobro. Čekaj, odvojite mi se. Šta, ne zuj. Šta krcka? Evo, čekaj. Kroz koju rupu? Na dve. Ovo plastično, da stoji ovako. Ovo veću. Dobro. Dobro. I sad je našim kao dakle. Sad ovdje ga vežemo. Mašnicu vežemo. To ako hoće da ti ne ide sunce. Kiša. I sad ovo zakačimo. Treni mi je i vrata katana. Malo desno. Da ga namestimo na sredinu zato što... Ka tebi. Spusti! Stop! Tu! E, tu! I sad ga pričvršćujemo za zemlju. Sad da vidimo kako to izgleda unutra. Ima i mreža za komad. Pravi šat. Ja, unutra pesak. Stavi ležajke. Stavljam unutra ležajke. Miriše na more. Osjećam se kao da sam na plaži. Daj i drugu. Kaj napad? Je li malo da neki prozor? Malo je zagušljivo unutra, iskreno. Znate kako je cool unutra? Ovdje ću provesti narednih 24 časa. Ma ljudi, smestila sam se unutra. Tu je došla mama kao podrška da se pozdravi sa mnom. Jer ja narednih 24 časa neću moći da izađem odavde. Sve što mi bude trebalo doneće mi moja sestra. A gdje ćeš da piškiš? Smislit ćemo. Znači, najvjerojatnije ću imati dva puta mogućnost da izađem. Čisto da bih mogla da idem do toaleta. Mada što se meni tiče, mogu da čučem i tu. Tako da, za početak prvo bi mi trebali neki jastučići, tako da Dunja znaš šta ti je činiti. Da. I čekam Dunju da mi donese jastuke i ćebe. Hvala. Sad ćemo mi tu sve lepo da se ja ušuškam. Ljudi, ja ne znam što ću raditi ovdje 24 sata. Sva sreća pa imam Dunju, tako da ću vam fazom posle igrati neke karte ili nešto. I ubiti vrijeme, a sad ću malo da blame na telefonu, nemam pojma, i da editujem. I da, nisam vam rekao koliko je sati, sada je 1 popodne. 1:13, 15, a ja sam ovdje ušla preki 10-15 minuta, tako da bit ću ovdje do sutra, do 1. I došao! Ares moj je došao da mi pravi društvo, mada tu je i Dunja, editujemo video. Gdje si, Ares? Ljudi, od spavanja u kapsuli, ako niste gledali, spavala sam sa Jovanom u onom kao je kapsuli. Sad spavam u šataru, mislim večeras ću spavati i baš je lijep pogled, imam i otvoreno nebo. A čarape što smo isprljale, to nema veze. E ljudi, ja sam do sad tu malo blejala sa Dunjom, meditovala, gledala telefon i tako to. Sada je, evo sad će 3:30, ja sam ogladnila, tako da je Dunja otišla da mi donese da jedem, evo ga, 15:25 je. Ima neko pečenje i tako to, jedva čekam da se najedem i ne znam kako ću da jedem ovdje u šatoru, ali dobro, čekamo Dunju. I evo je Dunja. Sada se neće pupi da mi pojede, stavim ju. Oj, šta je bilo? Pupi će da pojede. Ne može, pupi, beži. Ti stavi to tu, ja ću da sklonim pupi. Čekaj da zatvorim ovo, brzo zatvaraj. Oj, ispala mi je. Šta ti? Brzo. E, tako sad ću ja da jedem. Vidi je. Ne može pupi. Hvala Dunja. Ljudi, pogledajte ovo. Poješće mi hranu. Vidi, vidi. Ne, Ares. Bežite tamo, kerovi. Vidi, oni nisu normalni, majke mi.
Beži! Pupi mi ovdje kopa iznad vasije. Ja jedem. Mnogo dobro. Pečenje, ren. Prijatno! A pupi što me gleda, broj mi zaloga je. Ali splače. Pupi! Ne znam gdje jedem. O, šta to stiže? Torta. O, hvala. Sad i torta. Ajde, upadaj da blejimo. Evo nas, ponela sam tortu. Snimali smo live, Dunja mi je donela i šminku, tako da sam je malo i našminkala. Sad je već 6 sati. Koliko je? 6:10 je, tako da iskreno brzo je proletao vreme. Ušla sam u 1. I ono, jela sam već 2 puta, snimale live, malo se družile, pričale, šminkale, tako da svašta nešto smo radile, editovale video, tako da, nadam se da će nam brzo proći, vidjet ćemo šta ćemo još raditi i kako ćemo provesti noć. 7 sati je, tražimo neki film da gledamo, tako da, da nam brže pođe vrijeme, da gledamo tamo neki film od 2 sata, da nam bude već 9 sati, pa će da padne mrak i onda se ja plašim, a ti? Mi smo odgledale film, sad je 11 sati, ja sam se bukvalno malo zadremala. Dunja mi je donela ovu baterijsku lampu i imam ovaj fenjer koji mi ne znam zašto ne radi. Ne znam zašto. Sad će Dunja da mi donese i pidžamu, pa ću da skinem šminku, da obučem pidžamu i idem na spavanje. Napolju je mrkli mrak, ništa se ne vidi, a tu ima ker od komšija koji... Čujete ga, non stop laje i zavija, tako da se ja iskreno plašim. Čujem da šuška nešto, vjerojatno Dunja dolazi. Jeste, evo je. Donela mi pidžamu, tako da ću sad obučem pidžamu. Pošto je hladno, ja ću da obučem pidžamu preko helanki, baš me briga. Što da radim, hladno je. Tako da obučim ovu pidžamu, kao iz jednog dela, to mi je kao... Joj, brate... Baš je hladno, 11 sati je. Pupi! Jo, ja ću da bučim preko duksa. Šta da radim? Baš je hladno, baš me briga. Nema vese. Bitno da meni bude toplo. Oblačim ovo. Gledale smo neki film. Šta se tu? Plašim se iskreno, ja sam... Jaj! Ako me Dunja zeza, Dunja je rekla da je otišla do WC-a. Ako me zeza i sakrila se. Da me plaši. Ja ću da se prepadnem majke mi. Ja ću se prestraviti od... Prvo od ovih kerova. Ljudi, ja ne znam da ću izdržati ovdje celu noć. Ja ću ovo preko... Nema veze, znam da ćete džadžovati, ali kao... Šta ima veze, brate, u šatoru sam. Nema veze što sam obukla pidžamu preko. Jer je hladno. Sad ćemo da skinemo šminku. Imam i kapuljaču. Molim! Živa! Ne! Pitaj, ja sam živa. Sad ću da dođem da skinem šminku. I vidjet ćemo kako će dalje ići. Upadaj! Šta? Upadaj! E, tu mi je sve za skidanje šminke, tako da ćemo da skinemo šminku. I ti moraš da skineš šminku. Da, pošto sam i tebe šminkala. Pišite nam u komentarima šta još da radim i šta još da snimam. Jel čujete? Čuti, ja se plašim prvo, ne znam, plašim se svakako, sad ćemo vidjeti kako će biti. E, inače, nisam piškila cijel dan. Sam zaboravila da piškim. Nisam danas pila puno ni vode, tako da... Čuti. Se nadam da se svi ti zvukovi čuju na kameri, da ne mislite da smo lude, jer stvarno se čuje nešto. Ljudi, hoću da idemo da spavamo, ajde da se ušuškamo. Milica, ovo ću da zatim. Čekajte. Joj, o-o. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je bilo? Dunja! Dunja,
ako me lažiš, ubit ću te. Ne, ovdje ne bila neka zatora ovdje. Čut, čut, čut. Milica, Milica. Milica, ne ostane, molim te samo. Što si se... Našla sam neko zezda. Što si se toliko uplašila? Zašto? Samo ne znam, jer se zgodi. Čekaj bre, nema ništa. Joj, šta ako je nešto iza nas? Plašim se, Bridunja, nemoj da me plašiš. A što si vrištala? Zašto, Milice, vidjela sam ovdje jako nekog crni, jako nekog šokoš. Nemoj to da radiš, plašim se. Čući. Šta tamo svetli nešto? Šta? Sve ono na drvetu, brate. Milice. Ne sam, pazi. Šta je to bilo? Čekaj da se zatvorimo, čekaj. Ja nema šanse ovdje da zaspim, ljudi. Nema veze, bar mogu nekoga da opičim ovom sjelicom torda, iskreno. Ljudi, meni nije svejedno da spavamo ovdje. Ja ne znam kako ćemo mi da spavamo ovdje. Joj, jeza mi prošla, sva se ježim. Znaš kako se plašim? Evo čoveče, ništa, pokušamo da spavamo. Laku noć, ljudi. Ljudi, mi smo se posle onog haosa i vrištanja i isprepadanja posle malo smirile i zaspale. Dunja sada spava. Sad je 2:38. Ja ne mogu da spavam. Ukočila sam se skroz. I Ker se smirio. Ne čuje se više. Ali toliko je... Iskada se opet čuje. Joj, sam te probudila. Nešto! Nemoj, šta je to, Dunja? Neko... Gde mi je lampa? Nema lampe. A!